Što, Vanja, kako ste? Dobro je. Evo opet, da se vidimo. Da se snimimo ponovo. Jeste, jeste. Pratimo sve manifestacije. Tako i treba. Ja nisam primetio da još neko ima takve magnete konkretno za manifestaciju, tako da... Usluži se! Ja stavim poponu. Uzmi slano, slatko. Uzmite mi izbog. Dođe uzmi. Znam da ovo voliš, ovaj kolač. Breskvice. Breskvice, da. Da voliš, ovaj bilo slano. Sad bombonu imam slatku, hoće da ide s njim. Okej. Okay. Važi, hvala. Molim. Orkestar probača. Thank you.
Poštovana publiko, uvaženi i dragi gosti i domaćini, dobar dan i dobrodošli na 19. etnofestival Molitva pod Midžorom. U selu Vrtovcu na Đurđevdan tradicionalnim načinom prinošenja kolektivne žrtve ispred kamenog krsta na kome je prikazan lik predhrišćanskog božanstva Tračkog Herosa, počeli smo proslavu veoma značajnog verskog praznika pravoslavnog sveta. Danas nastavljamo druženje pesmom, igrom, ali i takmičenjima u pripremu hrane, autentičnih jela ovog kraja, belmuža i jagnjeće čorbe. Da bi sve to žiri mogao da oceni, moramo odrediti i vrhovnog sudiju. Te stoga pozivam glavnog pastira Ćaju da se ume svih pastira i takmičara svečano zakune i preda svoj štap vrhovnom sudiji. Molim veliki aplauz! Čobani moji i čobanke, ostajte ovce tam polivađe i dojdete ovde da se pomolimo. Sveti Đorđo, slavo pastirska, primi pozdrave i usliši molitve naše. Molimo ti se, učini, da livade travo mirišu, da se sada množe, da se ovce blizne, da su im vimena puna mleka, da smo dugog veka pastiri, mi sa stare planine i svi pastiri sveta. Ima li neko pod ovom kapom nebeskom da je boravio na staroj planini, a da nije probao bel muž? To je čudesno jelo, komu dade takvo ime, Bog bi ga znao. Da je beo, vidi se, se pravi od sira i od mleka, ali da je muž, i to pravi muž. E pa, narode moje, pastiri, pastirke, da vidimo tri venca zelena. Prvi venac za ovcu kalušu, drugi venac na gušu za dušu i treći venac da je brava kom brava. Evo, od godine one pa do godine ove, ja čuvam ovaj pastirski štap, idem, obilazim ovde čobani i čobanke, a sada je došao red da ovaj pastirski štap predam poglavaru ove naše manifestacije, pa pozivam gospodina Miška, predsednika Skupštine opštine Knjaževac, da mu svečano predam ovaj pastirski štab. Dobro vodi računa o našim pastirima. Hvala i živio. Dobar dan, dragi sugrađani, dragi meštani Baltoberilovca, dragi gosti. Zadovoljstvo je videti ovoliki broj ljudi u jednom selu u makom delu Srbije. Posebno je zadovoljstvo videti ovoliko vas ovde podno stare planine, gde je sve manje i manje stanovnika. Ja neću da držim nikakav govor, da dužim, svi smo se ovde okupili da vidimo šta se dešavalo u periodu iza nas, da vidimo kakvi su bili običaji u ovom kraju, da vidimo kako su živeli i čujemo kako su živeli naši preci. Stoga želim vam lepo vreme, da u pažnji ispratimo program koji je pripremila turistička organizacija, na čemu joj se posebno zahvaljujem, jer ona je glavni organizator svega ovoga. Naravno, ništa manji značaj nije ni opština Knjaževac, koja i kroz ovu manifestaciju prepoznaje značaj očuvanja naše tradicije, jer na ovom skupu i ovakvim skupovima mi poštujemo naše korene, jer da bismo imali svetliju budućnost moramo da znamo odakle smo, ko smo, kakvi su nam bili običaji. Ovo je jedna izuzetno lepa i kulturna i privredna
i turistička manifestacija. Svake godine je vas ovde sve više i više i nadam se da ćemo do godine da se vidimo u još većem broju. Osvrnuo bih se na prošlu godinu i na nekoliko godina unazad i želim da kažem da je ovde u tri navrata gostovala pevačica Danica Krstić. Prošle godine je bila ovde i sticajem okolnosti, evo na današnji dan kada je ovde naredna manifestacija Molitva pod Midžerom, naša Danica Krstić večeras nastupa na pesmi Eurovizije. Da bismo joj preneli pozitivnu energiju sa ovog mesta, ja vas molim da je srdačno pozdravimo i poželimo što bolji uspeh i plasman večeras. I da ujedno na ovaj način to bude poziv da nam ona sledeće godine opet peva sa ovog mesta i to kao pobednica pesme Eurovizije. Svima vama još jednom želim sve najlepše i lep dan. Prijatno.